Radio Luna. Odlično. Puls grada. Uživam. Van Gogh, opasan ples u 13 časova i 32 minuta. Radio Luna. A večeras karaoke izazov u kontra klubu na plaži. Voditeljka programa je Marija Kilibarda. Marija je na vezi, pa ćemo od nje saznati sve potrebne informacije. Marija, dobar dan. Dobar dan, kako ste? Fenomenalno. Pa dobro, još kad čujem Van Gogh, onda mi dan budeš bolji. A slušam Van Gogh zato što slušam vas. E, to mi je drago. Izvoli, ajde. Rekli ste karaoke izazov, evo, da kažem, treća sezona, upravo ovog, da kažem, veselog karavana, budući da obilazimo mnogi gradove u Srbiji. Međutim, ove sezone nešto više, čak 17, da kažem, stanica imamo. I evo, Užice je naša večerašnja stanica. I to je ujedno i 15. grad koji ćemo obići od 17 koliko smo planirali ove sezone. Tako da završavamo karaoke izazov sledeće nedelje. Evo, sinoć smo bili u Kraljevu i bilo je divno i bilo je uspešno. I imamo sjajnog pobednika koji će se takođe plasirati na veliko nacionalno finale, kao što će ujedno i večerašnji pobednik iz Užica. Dakle, svi oni koji su raspevani, koji vole da pevaju ili koji misle da u stvari vole i misle da znaju, više su nego dobrodošli večeras u kontri, u Užicu. Od 22.30 počinje naše druženje. Imamo stručni žiri koji čine ljudi iz medija, naše kolege. Jedan je i ovde naš kolega sa radija. Ja, kolega, kakav vam sluh ima, dobar? Odličan. Odlično, dobro. Ne sumnjam, tu su naši drugari iz Apatinske pivare, ovi koji su, da kažem, se naslušali svega i svačega zaista i toliko su onako izbistrili sluk, ako tako mogu da kažem, zaista ono, donesu onako neke objektivne i normalne odluke, ali stvarno, evo, naše žirenje bilo dobra, ovi u prilog tome govori i to da je jedna od pobednica upravo karaoke izazova od prethodne sezone, ne, u stvari, od pre dve sezone i Mirna Radulović koja je pobedila i na Prvom glasu Srbije. Dakle, lansiramo mi tu, otkrivamo mi noge tu lepih ovih talentovanih mladih ljudi i dobre vokale plasiramo za dalje, tako da se nadam da ćemo i večeras u Užicu da otkrijemo neku možda novu Dariju Lukić, na primjer, da. Koja je meni onako sinonim za dobrog ženskog vokala. I nadam se da će se i ona nama večeras pridružiti, obećala je, pa se nadam da ćemo možda čuti u revijalnom delu, ali ovi svakako imamo 15 mesta u regularnom takmičarskom delu. Naš žiri će onda sabrati bodove kada se oni svi budu predstavili pesmama koje sami biraju i dakle svi takmičari moraju biti punoletni, to mi je važno da naglasim. Onda ćemo imati super finale, gde ćemo ponovo čuti troje najboljih i onda ćemo konačno proglasiti pobednika koji večeras osvaja putovanje u Prag za dve osobe, dakle može se kim god poželi da otputuje u češku prestonicu i uživa u čarima tog romantičnog grada, a ujedno večerašnji pobednik kao i svi u ostalom pobednici sa lokalnih takmičenja stiču pravo da se plasiraju na veliko nacionalno finale i to finale će se održati u Beogradu 21. juna. E, ukoliko tamo baš večerašnji pobednik bude najbolji, dakle ukoliko Užičanin briljira i na nacionalnom finalu pored putovanja u Prag, može da ostaviš školu pevanja kod Aleksandre Radovića. Dakle, onako da kažem, jedna sjajna nadgradnja tog talenta koji ćemo sigurno sam večeras eto otkriti. Tako da zaista pozivam sve koji su raspoloženi da se pokažu i prikažu. Čak i oni koji samo vole da se dobro zabave, negde naše žurke su onako dosta, pošto su okružene dobrim notama i muzikom, ako vesele i pozitivne, i meni je drago da se tu pojavljuju i ljudi koji nemaju ambicije da pevaju, ali uvek negde su potrazi za dobrom zabavom, tako da eto, kogod je spreman večeras da se dobro provede, neka nam se pridruži u koncert pola 11. Marija, hvala, mi se vidimo večeras od pola 11. Jupi, radujem se, pozdrav za sve vas tu u redakciji i za sve vaše slušalce. Pozdrav za tebe, a večeras, ukoliko ne čujemo Dariju, svakako ćemo je čuti u nastavku na Radio Luni. Veliki pozdrav za sve slušalce najboljeg i najpopularnijeg radio zapadnoj Srbiji, Luna Radio, od Darije Lukić iz Darija Luna Benda.